I dobar dan svima, moje ime je Filip, evo nas ponovno nazad na mom kanalu. Danas ćemo igrati opet Subway Surf, pa ajmo da odmah da krenemo, da ne dužimo. Da, imam i facecam, kao što vidite. Ako želite još facecama, napišite dole u komentare. Ajmo da igramo. Samo da ja nešto napravim, neću. Prvo da ja nešto napravim. Tako, da malo smanjim, da mi ne smeta. Čekaj, sam da ovo... Tako. Nisam baš neki igrač ove igre, ali dobro.
potrudim da ne ide nešto, da se negdje ne udari, da se udari. Neka ne izgleda se zajebava. Ima nešto da mogu da kupim. Šta mogu? Ključe. Okej. To su neki. Ovo sam ja. Ima shop, šta mogu? Previše. Ako želite neke druge igre, pišite mi dole u komentare. Pa možda neke igram i na mobitel. Opa, ne. Aj da, dobio sam ključeve sve toru pa sam mogu. Moram ja ovo dosta da vježbam da bi bio pro. Ali ja sam da vidim noob izgleda. Niču ruda.
A još ćemo 2 puta i onda će biti to. Sam da ja... Ček. Da ja metnem ovo. Ček, meću ovako nazad. Treba samo kutiju uzeti, ali nema veze. Uvijek da uzmem ovo. Jedan put i onda će biti to. Vidi ga. Ule. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se sviđa ovaj video, ostavite like i subscribe. Ako želite neke druge igre, pišite mi dole komentare. A mi se vidimo u sljedećem videu. Doviđenja.